Onog trenutka kad se ideja pretvorila u delo, knjiga je zaživela. Ja nemam neki poseban uticaj na nju sada. To je nešto poput deteta. Napravili ste ga i kasno je da se pitate da li ste zajebali stvari ili ste uradili nešto dobro. Ja se nadam da sam pogodio s ovom knjigom i da sam uradio pravu stvar. Zašto kratke priče, a ne recimo roman ili drama? To je pitanje koje sam često čuo ovih dana i svima sam dao isti odgovor. Nemam pojma. Volim kratka pića i pišem kratke priče. Šta pišem u pričama, to je pitanje koje se samo nameće. Mogu da kažem da jedan deo priča govori o svemu onome što može da vam se desi ili ne desi kad krenete u grad na piće. A drugi deo priča govori o ljubavi, o prijateljstvu, pa i o samom pisanju. Pisanje za mene predstavlja neku stvar koja je između straha i uživanja. I to je teško objasniti. Neka bude recimo kao da imate zatvor, a mnogo vam se kenja. Miša Andorović je tema večerašnjeg događaja. Dakle, vidite, što se tiče čistog književnog utiska mog uredničkog i kao nekog iskusnog pisca i njegovog starijeg kolege, jer on je sada ušao u taj klub samoubica i idiota, jer je čovjek s knjigom. Dakle, imate jednu razliku kada objavljujete u času, imate ljudi koji su godinama objavljivali svoju poeziju, prozu po časopisima, zato i to prođe 10 godina i dođete sticam okolnosti do svoje knjige, do prve knjige, i tada primetite ili tek kasnije da je tada došlo do nekog psihološkog preloma i do neke istinske promene u vama, jer ste postali čovjek s knjigom naprosto. I odjednog imate tu neku legitimaciju u tom estarskom krugu, koji ima da bude vrlo začaran na neki zajeban način, ali svi esnafi su onako zatvorenog tipa i samim tim i ta vrsta sujete je prilično autodestruktivna. Dakle, moj neka moja, da kažemo, čisto književna zapažanja i estetska zapažanja o ovoj zbirci priča su, kako bih rekao, sadržana u dva čina. Prvi je taj što sam tu knjigu, što sam radio na toj knjizi i potpisao je kao urednik. Naime, šta mene privuklo ovom rukopisu, to je sada važna priča, dakle kako je došlo do oknjiženja tog rukopisa. Miša Andorović, kad sam čitao te priče, zbunio me jer nisam imao prilike da pročitam rukopis Prvenac, prozni Prvenac, a u kojem su akcione sekvence i scene nasilja tako precizno i zanatski vrlo dobro osmišljene i urađene. Tako da si najem utisak kad sam to čitao, a s druge strane bilo je tu nekih ljubavnih priča koje su bile suviše sentimentalne i koje nisu umele gde nije mladi pisac umeo da naprosto održi tu ravnotežu između tih melodramskih emocija i baš one nepodnošljive patetike, i to sam morao da brišem nešto toga, da menjam, a neke od tih priča da izostavim, jer su naprosto kvarile utisak ovih surovih, sirovih emocija koje su zračile ove tvrde priče. Ali sam na osnovu tih najuspešnijih komada, a to nisam još poznavao, nisam ni video autora, pomislio da ovaj tip mora da ima neko ovako ulično iskustvo i da imam posao s nekim onako tough guy ili nekim mačo tipom mladim koji veruje u taj mačizam, u tu vrstu ikonografije. I onda kad sam upoznao momka, ipak sam ja matera džukela i vrlo iskusan s tim stvarima, kao što svak u 49. godini to postane hteo ne hteo, vidim ja jednog dečkića, kako da vam kažem, momčića fino vaspitanog, sa sasvim ovako, kako da vam kažem, umerenim temperamentom, i onda shvatim da setim se dalje one stare Borgesove izjave, odnosno njegove definicije književnosti, da literatura ipak pre svega jeste jedna velika izmišljotina, i to je inače definicija koja jedina pije vodu i koju su mnogi pisci i pre Borgesa i posle njega prihvatili i citirali sami sebe, jer ne možete na sažetiji način opisati taj kreativni proces. Dakle,
shvatio sam da ono što je malo pre rekao Miše, vjerojatno zbog toga je našao za shodno da odmah napravi tu distinkciju između autora i dela. Dakle, da to, iza toga stoji određeni zanat, određeni rad, određeno posvećenje i bio sam vrlo zadovoljan zbog tog svog iznenađenja, odnosno što se radi, što je živi lik pisca prilično odudarao od onoga što sam pročitao. One zaista imaju jedan đavolski kvalitet, nosi u sebi neki đavolski zbirke, najveće broj priča uspevao da mu priče funkcionišu na takav jedan uzbudljiv način. I zapravo ono što je najinteresantnije meni bilo, to je da se on drži ovog starinskog pripovedačkog koda, pokušava da ispriča priču o ljudima čiji životi nemaju nikakvu priču. Ja ću vam pročitati odlomak iz jedne priče, a zatim će čitanje priča nastaviti moji veliki prijatelji koji su izrazili želju da čitaju ove priče još dok su bile u samom nastajanju. Sa 16 godina sam prvi put pobegao od kuće, jer me otac uhvatio na delu dok sam pušio joint. Vratio sam se posle par dana. Očekivao sam disciplinsku meru, a dobio sam ispovest da i on to radi u mojim godinama. I kako posle toga biti svoj? Sa 18 sam rešio da ne upisujem fakultet, već se samoobrazujem. Argumenti su mi bili da se ne uklapam u sistem kroz koji se provlače samo kitoljupci, kao i to da nemam realnu potrebu da radim i jedan jedini dan u životu. I onda su me moji iznenadili i stavili mi zakonsku zabranu na korišćenje njihovih materijalnih sredstava do moje 30. Opet sam pobegao od kuće. Ovog puta nisam planirao da se vratim, makar ne do 30. Ali kad isprazniš stomak, ponos počinje da bude veliki teret. Pozemljivao sam pare od raznih ljudi kako bih mogao da izađem na kraj. Neki od njih su mi opraštali dugove, neki su mi dopisivali nove. Ali jedan tip je imao ideju da mi naplati svaki dinar koji sam uzeo od njega. Odatle je potek ovaj posao. U početku je trebalo samo da prenesem neke torbe preko granice. Kako sam još kao klinac proputovao ceo svet, nikome na granici nisam bio sumnjiv. U početku je to bila stroga disciplina. Nisam čak želeo ni da znam šta se nalazi u torbama. Ali kad sam otplatio dug, dobio sam ponudu da osnujem svoju granu posla pod krošnje mog zelenaša. To se u to vreme uklapalo u moju ideju o samoobrazovanju i slobodnom životu. Za kratko vreme sam imao dovoljno novca za sve svoje potrebe. Ali kako to obično biva, upoznao sam pogrešnu ženu u pravom trenutku. Bravo.